Koliko je sati? Moj život je jako surov, najblaže rečeno. Majka mi je umrela kada sam imala 5 godina. A ja i tata živimo veoma teško. Takođe, sestru je pregazio kamion. Jedino smo ostali ja i tata. Želim da budem istraživač, da saznam gde ljubimci odu posle smrti. Kladim se da nemam ništa da jedem u kuhinji. Kao što sam i mislila. Pljak! Prošao mu je rok. Moj tata je sada sigurno na poslu. Vozi otrcanu bicikl koji ima prikolicu i prodaje na jednom pijacu. Jako sablaživno. U kupatilu nemamo vode. Već idemo da se kupamo na rijeci. Takođe, hranu i ostalo nam donira socijalna služba. Moj život je jako težak, kao što sam i rekla. Kuc, kuc. Mislim da je to upravo moj tata stigao. Draga. Tata, stigao si. Da, jesam. Moj tata ima 39 godina. Ja imam 15. Da, malo čudno, ali okej. Kako samo ličiš na tvoju mamu? Volela bi da je ona ovde, ali nažalost nije. Svako jutro tata ode u našu garažu. Kako bih mogla nazvati garaža kada je to samo jedna obična šupa. Ovo su njegova kola. Tu natovari one istrošene proizvode, ubaci ih u korpu i ide u nadanju da će nešto prodati. Veoma slabo zarađujemo, ali socijalna služba nam pomaže. Ja sam odličan đak, mada ima jedna cura koju ne podnosim. Jednostavno ne podnosim je, a ni ona mene. U početku sam mislila da možemo biti drugarice, ali videla sam da ne možemo. Ona se druži sa svojom drugaricom Rosie. Ona je veoma moderna devojka, bogate su i tako to. Dok one imaju velike vile, ja živim u iznajmljenoj rupi sa 3 prostorije. Tata mi ide da radi na... Dok njihovi mama i tata drže, ne mogu da kažem, drže sluge u kući, oni ih služe. Njeni mama i tata nigde ne rade, nego su nasledili nekakvo nasledstvo, izmislili su lopticu za badminton. Gde tu ima smisla? Počela sam da mrzim badminton.
ali ozbiljno. Moje istraživanja su sve bolje i bolja. Ubrzo ću saznati šta se dešava. Prikačim se na Wi-Fi od komšije. Ovaj laptop je neko na mestu gde tata prodaje izgubio. On ga je uzeo i dao ga meni. Na samom otkriću sam gde ljubimci idu posle smrti. Gde je moja mama otišla. Mada, mislim da to neću ubrzo saznati. Ne, dok se sam ne uverim u to.